Pozdrav ljudi, evo me, ja sam izašla napolju, duva vetar, da li će kiša, da li neće, nemam pojma ni ja. Držala sam live malo pre i rekla sam šta je bilo, ali pošto mnogi ne gledaju live-ove, eto da vam ispričam šta je bilo dalje, da sednem ovde samo, da vam ispričam šta je bilo dalje. Znači, povlačim tužbu, da se to ne bi vuklo, jer to bi se vuklo godinama i opet bi izgubila. Ova sudija je sve odbila i ne znam samo kako je odbila tumačenje sudskog veštaka kad sam ja ponudila da se ponovo sudski veštači, jer taj bunar je prazan već 3 godine, nema kapi vode u njemu. Ona je i to odbila, rekla je ma ne treba ništa i presudila je u njihovu korist. Sad u svakom slučaju ja odustajem od tužbe, ali ja moram po nalogu suda, po pravilu suda, da platim i njihove sudske troškove. Znači imam mojih 38.000, njihovih 38.000, 18.000 mog advokata i njihovog advokata za 4 ročišta, znači da platim. To sve negde izlazi oko 100.000 dinara, rok za plaćanje je 8 dana. Pritom ja ne znam ni šta ću dalje i kako ću da jedem, šta ću ovaj mesec. Znači ja imam hrane za još 5 dana i dalje više nemam. Da mi dođu izvršitelji da mi nose odavde stvari iz kuće, nemaju šta da odnesu. Eto imam samo kameru, kompjuter, šporet i frižider stari, znači nemaju šta da odnesu odavde generalno. Nemam ništa da im dam da to otplatim, to bi se vukle kamate i sve to, znači ja moram da skupim novac, da to otplatim i molim vas sve koji možete da mi pomognete, jer ja ne znam šta da radim drugo. Ja u ponedeljak idem u Grocku da izvadim Zavod za zapošljavanje, onaj biro, potvrdu da sam nezaposlena i idem da molimo sudiju da mi to da na neke rate ako je to moguće i da je pokažem i dijagnozu i sve. Tako da ne znam šta drugo da radim. Molim vas da mi pomognete, znači ovo je stvarno teška situacija, molim vas koliko ko može. Nemojte mi slati putem Manigrama ili Rije zato što ne mogu to da podignem. Samo mi šaljite ako možete preko Western Uniona i Srbije preko Postneta. Nemam drugog izbora, ne znam šta da radim. U velikom sam problemu i molim vas pomozite mi svi koji možete da mi pomognete da otplatim tih 100.000 da se skupi, da otplatim te sudske troškove, znači da mogu da izađem iz ove situacije. Ja jednostavno nisam mogla da verujem da će biti tako, meni nije jasno, nelogično, još su oni priznali da su sipali vodu u bunar i sudija je opet u njihovu korist presudila, odbila je moje svedoke, njoj je prihvatila i sina i ćerku je prihvatila, koji naravno da će da pričaju sve pozitivno o svojoj majci, lagali su, mazali su, muljali su i eto oni su dobili. Ja jednostavno nemam koga više da mi svedoči, jer ja ne znam nikog koji njih zna ovde, jer oni ovde nisu ni živeli, oni su tu dolazili možda preko leta i šta ja znam. U početku dok je babi muž bio živ, ona je tu živela s mužom, ali posle toga se ona odselila i živela kod ćerke, to je ono što znam od toga što su mi komšije pričale. Tako da to je bilo zato što nije imala vodu, ovo dvorište je bilo zapušteno, videli ste i u prvim videima kakvo je bilo, sa travom do ovde je bilo svega i svačega. Tako da, eto, neko te zajebe u životu pa mu to prođe, ali eto, ja sad moram da ispaštam, da sam znala da ću dobiti vodu jednog dana, ja ne bi ni podnosila tužbu, spasila bi eto sebe, da kažem, tih troškova, ali ja vas eto molim sve koji možete da mi pomognete, molim vas pomozite mi,
Znači, svi moji podaci su ispod svakog videa dole, znate, imate i moj broj telefona. Ako možete u ponedeljak, od ponedeljka pre podne da mi pošaljete nešto, znači svako koliko ko može da skupimo makar prvih 38.000 da platim tu taksu, znači mnogo bi mi značilo, ne znam šta da radim, znači ja moram da skupim 1000 eura skoro, znači 100 i nešto hiljada da to platim, tako da ne znam kako će to ići. Ja vas molim vas pomozite mi, jer ja nemam niti prihoda za život drugih, ovo što imam od YouTube-a to je što imam, eto, nemam drugih mogućnosti, znate da sam psihički bolesnik, da sam u teškoj situaciji, da se borim se kako je u ovoj zemlji to moguće, a koliko je u mojoj moći i sve. Tako da hvala svima koji mi pomognu i molim vas da mi pomognete, jer do daljnjeg nemam ništa, znači molim vas pošaljite mi putem Western Uniona ili putem, nemojte mi slati na PayPal, ne mogu da podignem PayPal, moram da šaljem drugaru u Beograd jer nemam karticu, znači samo preko Western Uniona ili preko Postneta iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore možete da mi šaljete putem pošte, ona poštanska uplatnica. Tako da molim vas da mi pomognete. Ljubim vas puno, pa se vidimo u live-u. Pozdrav!